sutra imamo veoma, veoma važnu utakmicu, ozbiljnu utakmicu protiv jednog tima koji je u ovih koliko, 7 kola pokazao da zna da igra fudbal, ima slabiji rezultat nego što je ispoljio igru, ali nama je ta utakmica jako, jako važna. Mislim da posle ova dva poraza koje smo vezali od Čukaričkog i Vojvodine, je moment kada moramo da se borimo za svaki bod. I bodovi su nam u ovom momentu preko potrebni, tako da odlazimo sa takvim raspoloženjem i takvim željama protivniku na noge, znači ne, na teren na kome neće biti ništa lako, ali, Bože moj, treba da se stegnemo i da probamo da uradimo maksimalno.